Ne. Ne idem u kuću. Još kad me ne zanima da sam... Kako je pukao pre neki dan grom tu. Užas. Znaš li šta je to bilo ovde? Kako je to tuklo i u Beogradu isto. Znaš li šta je ovde? Odjednom samo struja, ono, ugasila se, a u, to, a u tom trenutku krenu, ona samo puca, puca i grom. Grom. Bože. Znaš li šta? Ja, Bože. Znači, meni moće Ermina plesti neke pletenice s ovim. Naravno. Da. Samo moraš dan, dva da... Ma ne, neću još, nego ću pustiti. Uvijek može one uz nešto da ti...